vam govori? Laptop! Tanak i lagan laptop sa retina ekranom visoke rezolucije. Odličan za svakodnevni rad. Multimediju i učenje. Ima snažan procesor, dugotrajnu bateriju uz modern dizajn i brzu memoriju. Tablet sa 11 inča liquid retina ekranom, 6 GB RAM-a koji omogućava brzo reagovanje i glatko multitasking iskustvo. Opremljen je Touch ID senzorom i stereo zvučnicima. Idealna kombinacija performansi i prenosivosti za svakodnevno korišćenje. Putovanje Antalija, 8 dana, 7 noći za 2 osobe, avioprevoz uključen. Uživajte u 8-dnevnom letovanju na Turskoj rivijeri. Paket uključuje povratni avioprevoz i 7 noćenja za 2 osobe u udobnom hotelu u Antaliji, jednom od najlepših letovališta Mediterana. Kristalno čisto more, peščane plaže, bogata turska kuhinjačina. Ovo putovanje s savršenim izborom za odmor, opuštanje i istraživanje. 10.900, na primjer. 10.900, kaže Matija. Dragice, šta ćete vi da kažete? Pa ja bih rekla negde oko 8.999. 8.999, kaže Dragica. Saša, izvolite. Da pitam publiku. 7.999. Tako je rekao Saša i Sneža će reći 5.850. 5.850. Cena za ovaj uređaj je 10.973 dinara i Matija igra s nama. Matija, izvoli. Matija, svaka čast, čestitam, nosiš kući roštilj, dobrodošao. Reci mi čime se baviš? Student trenutno. Šta studiraš? Španski jezik i književnost. Ola. Toliko što se tiče mog španskog. Ništa ne znam, znam samo de nada, to znači ništa, valjda kad ti se neko zahvali, jel ne grešim? Da, to je u redu. Dobro, ja bih te sad zamolila da ime kviza pogodi cenu tačno, kažeš na španskom jeziku. Ne bih znao sad i dovoljno ne ispitima što me ispituje, pa i ovde vi. Dosta je mali, drzak, bezobrazan i nevaspitan, sada ću ga tako i ja tretirati. Dušane, gledaj da nagrada bude što oskudnija. Reci nam zašto je igrao ovaj mali, nevaspitani dečko. A u našem kvizu Adivina el precio egzakto, ako sam dobro rekao na španskom, imamo jedan robot usisivač. Snažan robot usisivač dizajniran da pojednostavi čišćenje doma. Kombinuje usisavanje, brisanje i napredne navigacijske tehnologije kako bi pokrio veće površine i precizno izbegao prepreke. Otporan je na neravnine, a moderne funkcije čine ga pouzdanim i praktičnim saputnikom za svakodnevno održavanje čistoće. Eto, čuli smo Dušana koji, Bogu hvala, hoće da izađe u susret i razume televiziju, pa je rekao lepo na španskom kako se zove naš kviz. Matija, da li gledate naš kviz? Ponekada. Dobro, znate kako se igra Izguraj cenu? Da. Kako? Imam 6 brojeva koji označavaju cenu. Izguram šta mislim da je broj. Možete vi bolje da objasnite malo možda? Dobro, ja se nadam da naši gledaoci znaju kako se igra ova igra, tako da su razumeli Matiju. Šta misli, hoće publika u studiju malo da pripomogne ili će Matija da donese sam odluku? Pa pre bi pitao publiku, pošto ovo baš ne znam za usisivač. Je li ima neko možda kod kuće? Koliko može da košta robot usisivač? 80. Trenutna cena robota i usisivača je 92.229 dinara. Šta ćete vi da namestite? Kako ćete? Šta ćete? Ima 80 i nešto. Može 100, možda 100. Da li je 100? Gde ste videli, Matija, da ima 80 i nešto? Ovde pre osmice nemate nulu nego keca. Kada gurnete osmicu, bit će 809.509. To vam je možda malo previše. Da, to je previše, da. Ne znam razmišljam da li je 100 i nešto. Ili možda ne. Ma ostavit će neka ova cena. Matija kaže da ostavi cenu. Šta kaže publika? Da li je to realno? Ako već ne znam, bolje mi da ostavim, da ne diram ništa. Da li je realna cena 92.220? Pa ništa, onda i publika se slaže. Publika se slaže i Matija se slaže i... Naša cena se slaže, 92.229. Matija, dođi se
Vidite vas Nata Coki. Adios amigos, izvolite po vaš usisivač, robot usisivač. Kad dođete kući, malo pričajte sa roditeljima. Kad vas zamole nešto da učinite nekom, kako treba da reagujete, a ne da kažete ja neću, jer neću ne prihvatamo kao odgovor. Sada će Dušan da nam kaže ko i koliko vaspitan dolazi na Matino mesto. Dolazi nam Nemanja Petrović, dolazi iz Beograda, ima 35 godina, po struci je mašinski tehničar, a trenutno predaje engleski online. Kuvanje mu je hobi. Nažalost, samo 5. Prijatno, Saša, Dragice, izvolite, nek vam je sa srećom. Dragice, 15 iz prvog pokušaja. Idemo na vaš drugi pokušaj. Za malo stotka, Dragice, za malo. Mrvicu slabije da ste. Nažalost, Dragice, sada 100. Nažalost, Matija je takmičar koji sa mnom ide u finalnu igru i igra za glavnu premiju. Matija, dođite. Matija, dođite, kako se osjećate? Blizu je bila. Blizu čega? 100, za malo sad na kraju. A, za malo Prvi Dragica put. da je iz prvog zavrtela stotku, ne bi bilo sve jedno, ali dobro, tu ste gde ste. Sada će sa vaše leve strane da se pojave brojevi koji džuskaju. Vi kada budete želeli, reći ćete stop. Stop. 150. 150 € je vaša granica. Matija, hoćete da odete negde pozadi? Može. Idite što onda ne, idite što više nazad, tako da ću ja sama učestvovati u ovoj igri, pa ću s vama pričati, ne znam ni ja kako. Matija, čoveče, dođite, stanite pored mene, gde se sakrivate. Pa ne, stalno idete negde nazad, stalno negde iza leđa, gde biste vi da pobegnete? Onako, tu sam gde sam. Tu ste gde ste. E, sad ćemo da čujemo ko će vam reći za koju premiju igrate. Kako? Ko će da vam kaže za koju nagradu igrate u glavnoj premiji? Ko treba kaže? Šta kažete? A, Ruža. Ružo moja, kaži šta je premija. On čuje iz publike šapuću Dušan, ali on kaže dečko Ruža. Ruža će da kaže. Ružo, izvoli. A Ruža vam govori, laptop, tanak i lagan laptop sa retina ekranom visoke rezolucije, odličan za svakodnevni rad, multimediju i učenje, ima snažan procesor, dugotrajnu bateriju uz modern dizajn i brzu memoriju. Tablet sa 11 inča liquid retina ekranom, 6 GB rama koji omogućava brzo reagovanje i glatko multitasking iskustvo. Opremljen je Touch ID senzorom i stereo zvučnicima, idealna kombinacija performansi i prenosivosti za svakodnevno korišćenje. Putovanje, Antalija, 8 dana, 7 noći za 2 osobe, avioprevoz uključen. Uživajte u 8-dnevnom letovanju na Turskoj rivijeri. Paket uključuje povratni avioprevoz i 7 noćenja za 2 osobe u udobnom hotelu u Antaliji, jednom od najlepših letovališta Mediterana, kristalno čisto more, peščane plaže, bogata turska kuhinjačina. Ovo putovanje s savršenim izborom za odmor, opuštanje i istraživanje. E, čuli ste, Matija, sve ovo može da bude vaše ako odigrate pametno. Šta je vaša procena? Hoćete da pitate publiku kako ćete? Pa da, za početak, da. Ne znam, ja razmišljam negde između 2 i 3 hiljade evra, tako nešto, sad baš manje od 3. Da. Jer možemo da odemo još negde nazad, ako ćete da odemo iza led ekrana. Da vi vodite. Pa ne, ja ne znam, vi stalno negde. Dođite, Matija, stanite pored mene. Ajde, ja ću vas ovako držati da se ne pomera. Ajde. Kažite, Matija, vi mislite između 2 i 3 hiljade evra. Dosta imate širok raspon u mišljenju. Šta kaže publika? Koja je vrednost ove premije? Šta kaže publika? Ne znam, dosta mi je podeljenih mišljenja, baš, ne znam, mogao bih na sreću, evo, 21 moj pomeljeni broj, pošto je tad rođendan, i 7, ajde, to je 21 plus 7, 28,
2,8, 2800 evra, da kažem. 2800 eura će reći Matija. To je njegova procena. Granica je 150 eura. Sad ćemo da vidimo. Vrednost nagrade iznosi 2811 eura. Bravo Matija, svaka čast. Da vas Nata Coki, srećan vam put. Izvolite po vaš tablet i laptop. Ne dirajte Teodoru, a dragi moji, vi ako želite da putujete, osvojite ovako lepe nagrade, obavezno se prijavite i dođite kod Nate da vas Nata Coki i da vam da nagrade. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, doviđenja.